Kaži, ženo, da li se mrtvim životom može živjeti? Da li se lažnim osmehom može mirno tugovati? Kaži mi, kako vezanim rukama mogu otplivati, kad me kao nekad ne ljubiš? Čemu se mogu diviti? Ženo, puno toga si znala, ali si me uvek lagala. Sad znam zašto se u moju prošlost nisi vraćala. Ćutanjem si sebe tešila, mene si tako štitila. Ali istina je od uvek na kraju izlazila i uvek nas ubijala. Poslije svega što smo prošli, ti me više ne voliš, poslije svega moju dušu goriš. Šta misliš, ko sam ja da sve ovo mogu oprostiti? Da ću i dalje sve trpeti, tvoju ljubav uvek prositi? Ne. Neću ništa više pričati, neću više od tebe išta tražiti, samo želim istinu, želim znati zbog čega ću ja to patiti. Reci istinu, zašto mi sudiš? Zašto mi sina uzimaš? Kakvo zlo sam ti učinio? Zašto me tako bolno kažnjavaš? Za sve godine ljubavi, mira nisi imala. Misterioznim lažima si nadu svima davala, nikad istinu nisi rekla. Zašto si se za mene udala? Da bi pobjegla od svega, da bi na kraju njega prebolela. Reci mi, kako život nastaviti, mrtvilo živjeti? Kako preživjeti sve zamke, sva stradanja? Ne znam kako se dalje nadati ili se samo olako predati. Pobeći negdje predaleko, samoćom se osuditi. Neću reći koliko sam te voleo, o čemu sam maštao. Neću ništa više govoriti osim da sam se slomio. Ne, neću više ništa govoriti, niti ću išta od tebe tražiti. Sada znam da više ne znam kako ću bez krila poletiti.